Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jedan politički magazin Oči u oči. Večeras vaš voditelj Oči u oči sa gospodinom Marinkom Maglom, ministrom, a kako kažu mediji, još mnogo toga. Dobroveče. Vi ste ovdje zbog izveštaja antikorupcijske grupe, jel tako? Da. Tako. Oni su posebno vas apostrofirali kao čoveka sa neverovatnih 183 funkcije u državi. Poznato mi je to, Dado. Evo, to pogađa, mislim... Pa to je, prvo da kažem od mojih gledalcima i sa vama da razjasnim, nije 183, to je laž. Aha. I te korupcijske je anti. I vas novinara, to je obična laž. Vi ste stavili da sam ja u upravnom odboru Beogradskog pekarskog instituta Cipovka. To je obična laž. Ja pekare nisam video u život. Ja s jednim pekarom nemam veze u život. Ja ne znam šta je brašno, ja ne znam šta je tip 400, šta je oštro brašno, šta je neko brašno. Ja to ne znam, ja znam kukuruzno brašno, ništa ne razaznajem. Da. Ja nemam veze s nikakvim... Dobro, nebitno, da ne ulazimo u sitnice. Vi ste kvalifikovani samim tim što imate 182 za puno toga. Jeste, ne bežimo od odgovornosti. Ja bi samo pročitao taj izveštaj, nešto od toga, vi mi ispravite ako grešim. Vi ste republički i pokrajinski poslanik, tako? Sekretar za niskogradnju u pokrajini, a u Republici za visokogradnju. U Republici za, tako je. Zamjenik ste gradonačelnika, predsjednik okruga, predsjednik opštine. Opštine moje. Dobro. U upravnom odboru svih preduzeća. Tako je. Znači svih. Tako je. Dobro. Ajde da preskočimo te velike funkcije. Naprimjer, vi ste predsjednik društva za negovanje vlaške magije. Pa meni je baba po majci Vlahinja iz Kudrve glave. Ja moram biti sa mojim vlasima, lutkicama mojim. Oni glasuju za mene. Dobro. Kako stižete sve to? Kako stižem? Dado, vidi. To je jedno vrlo kafariktivno pitanje koje ja vrlo lako rešim, da ti kažem odmah. Ja ostanem na sednici nekada po sekundu, po 3, po 5. Ja rešim. Ja uđem, rešim. Nekom treba 2 sata za neki posao. Nekom težaku. Nekom ko nije težak, treba mu sekundu. Ministar Magla, ajde kažemo i da ste kvalifikovani za sve 182 funkcije, znači u redu. Ok, kvalifikovani ste. Ali mediji, evo da ne kažem da ja tvrdim, mediji tvrde da jednostavno fizički nemoguće sve postići. Vi dnevno, proverio sam, imate oko 42 sednice na različitim lokacijama. To je nemoguće postići. Koji mediji to? Nebitno. Ja ću vam pokazati snimak i mnogi mediji tvrde da šaljete dublera svoga brata blizanca na razne upravne odbore, da tu uopšte niste vi prisutni, iako ste vi predsjednik. Naše oko kamere je to zabeležilo. Ajde da vidimo. Evo, pogledat ćemo. Evo sad smo bili baš završili sednicu odbora za odvikavanje dece od pušenja, znate, ali moram da idem, stvarno žurim. Ja imam sastanak ovog odbora za saobraćaj. Doviđenja, prijatno. Poštovani gledalci, nazad smo u studiju. Ministre Magla, ovo niste bili vi na snimku. Jel' tako? Nije. Pa to nije. Pa svaki dobronamerni čovjek, dobronamerni gledalac naše zemlje, svaki rodoljub vidi da sam to ja. Da sam to ja s brkovima. Pa ja ceo život nosim brkove. Nekad ih skinem, odlepim, ali ne nosim ih ceo život. Pa to se vidi da sam ja. Ja i moj brat. Jel vi znate ko je moj brat Gojko Magla? Pa ti moraš da znaš da sam to ja, čoveče. Svaki dobronamerni gledalac će to da potvrdi. A i šta da mi je brat? Pa to je moj rođeni brat. Pa nema brata dok ne rodi majka. Pa mi smo blizanci. I šta da mi je brat? Mi smo blizanci. On je samo 3 godine stariji od mene. Mi sve isto osjećamo. On može isto da reši u sekundi svaki problem, bre. Moj brat je skočan. On je, kao da kažem, pripremljen. Dobro, ajde da stanemo, molim vas. Mislim, pričamo, cijela Srbija nas gleda. Molim vas, ministre, znam da treba da nas gleda. Ljudi su nezaposleni, ljudi ne primaju platu 8 meseci, vi primate 182 plate, pa daj, molim vas, da se ne gađemo da ste to vi ili niste vi. A tu smo gledali, a tu smo Dado. A ajde uzmi spisak korupcijske, da vidiš pod broj 143. Šta piše pod broj, Dado, 143? Šta piše, imaš? Ajde da vidimo. Pod broj 143. Predsjednik upravnog odbora, naravno, televizije. Televizije. Koje televizije? Ove televizije, Dado. Ove televizije. Ja dođem na ovu gde sam predsjednik upravnog odbora. Da ti mene prozivaš da sam ja kao neki da me jebeš ovde, da izvinu gledalci i pred mladim ekranima. Da to ja sebi dozvolim. Sram te bilo. S tvojim urednikom ću da pričam. Od sutra ćeš da vodiš dečije ove emisije, da daješ glasove Nikiju i Paj Patku. Nemoj karateom da te udarim, ja sam upravnog odbora karate kluba. Budalo, ja sam crni plaž dobio u kući fudbala. Karatom nogom udarim. Ti materina, bezobrazna, nevaspitana, ona koja te rodi